Fokus fondacija, pres konferencija, Bane Filipović, šta ima novo? Pa, pošto je leto, evo, u toku, za mlade ljude smo organizovali još jedan veoma zanimljiv događaj, posle festivala elektronske muzike Sunday Trip, koji je bio izuzetno uspešan, koji je posetilo preko 8000 ljudi. Na programu je post-punk kao muzički žanr, u ponedeljak imamo gostovanje dva veoma zanimljiva britanska benda, u subotičkoj baš kući, znači ponedeljak 3. august sa početkom u 22 sata. Ono što je jako zanimljivo jeste da Fokus fondacija kao i ove koji svoje po svom pravilu ulaz na događaj ne naplaćuje, znači ulaz je slobodan, organizacija je Fokus, a medijska podrška ovog puta jeste radio Netizen. Pozivamo sve mlade ljude da dođu, da uživaju u jednom pravom letnjem koncertu.